Bla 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 bla. Здраво, драгите и драгите мои, и добродошли в моя кухня. Danas pravim pravu vojvođansku česnicu. E sad vi znate da je česnica hleb i to poštujem, ali kod nas u Vojvodini mi pravimo slatku česnicu. To dosta može da podseti na baklavu, ali jednostavno tradicija je takva da kod nas bez slatke česnice nema Božića. Znači, umesto hleba, kod nas ima kolača. Verovatno nam to ostalo od Marije Terezije. Odmah ću da počnem, da ne dužim, zato što vi kažete, neki od vas kažu da dužim, a neki opet vole malo da se izdivanimo, jel te? Pravit ćemo odmah onaj fil što ide u česnicu. Taj da fil u česnicu, kažem, dosta liči na baklavu. Za početak, kila šećera. Pola kile gružđa. Što god, to mora da bude bogato, jer je, Bože moj, Božić je, tako mora da ima svega. Vaniju šećer. Jedan, dva, tri, koliko god vama odgovara. I kila oraja. E sad, ja sam orase, obično su se orasi seckali, a ja sam u ovom, nisam ih mlela na mašinu, nego sam ih u ovom, malo samo onako secnula, jer je lepše kad vam se oseti onako da orah da se gricne, da imate šta da gricne. To je početak. U to sad ćemo dodati, ju, što god lepo, ju. U to ćemo sad dodati malo suvi šljiva, malo smokava i te suve šljive i smokve mi ćemo iseckati na sitne komade da se izgube ovde među grožđicom. E sad, koliko sitne, vidite koliko vam odgovara. Što sitnije, to bolje, ali opet i da se pozna da je to smokva vama na volju, ako ćete praviti. Ako nećete, onda gledajte i uživajte. Ja seckam ovo. Smokvice su iseckane na sitne kockice, komadiće. Za koliko ćete staviti kokos? Evo, ja sam na ovu količinu stavila pola ovog okruglog pakovanja, pola se negdje izgubilo usput. Ne znam gdje je, nisam videla. I tako jednu šaku šljiva, koliko želite, to vam je, znači, po vašem. Važno je da ima dosta orasa i važna vam je ta kila šećera, da bude to slatko. Grožđa da ima. A ovo sad tako kako vam je volje. Znate vi da mi u Vojvodini uvod preteramo sam da ima da se krka, uvod se bojimo da će biti malo i da neće biti dovoljno bogato. A uvek ostane, naročito sad u ovo vrijeme kad niko ničem nije željan. Nekad se pravila ova česnica, su ljudi bili željni da pojedu nešto slatko ili kolači bili samo nedeljom. I u nekim kućama i preko nedelje jedan dan. Ali nije bilo ovako. Ko sad svaki dan čokolada i svega. Nego se moralo zasladiti kitnikezom ili pekmeza i leba. Ako vam se jede slatko, jel? Ništa, iseckam ovo pa ću vam dodati da ne davim više. Šljivice iseckane, znači i njih tako. Šakicu. I sad ćemo to sve dobro pomešati. Najbolje bi bilo da se to ručno izmiješa. Em imate bolju kontrolu, em ove smokvice i šljive, one hoće da se zalepe, pa ovako možete da ih malo rastresete. Kako vam je volja. Ako ste zdravo fini, onda uzmite neku varijaču, kašiku, pa mešajte. Mi manje fini, mi ćemo to ovako svoje ručno. I ovako se peče na kraju. Dobro promješamo. I naravno, meni kao po običaju, opet malo ova vangla. Uvek mi malo, uvek su mi oči velike, a vangla mala. Ako čujete u pozadini, to kod mene kjere laju, jel? Životinsko carstvo, znate i sami. E, sad kad smo to dobro izmiješali, idemo dalje.
treba nam dalje jedna tepsija koju sam ja pomazala margarinom. Ne stavljam pek papir zato što ću je... u nju ću seći. Pa mi se uvijek isteče taj pek papir pa pojedete s kolačima pek papir. Na dnu stavimo jedno lisnato tisko. Ja sad imam ovo gotovo. Vi ako ćete praviti, izvolite. Ali ovako mi lakše. Ako uzmete onu kocku, samo je rastanjite koliko vam odgovara. Za vašu tepsiju i metem na dnu jednu kolu. Sad za ovu, ako uzimate ono gotovo tisto, ko što sam ja, za ovu moju tepsiju, dimenzije ću vam napisati da znate tačno, je uzana ta jedna, ne volim da je rastanjem jako, pa sam ja nastavila ovde. Ovdje jedno parče sam dodala, znači meni će trebati faktički tri ta pakovanja. I sad ću ovu dunju koru ovako malo izbuckati nožem, da može da se ne potklobuči nakon da se ne nađe ovdje nadigne. To nam je početak. Dalje nam trebaju kore za gibanicu, pitu gibanicu. I tu treba nam dva pakovanja, znači ukupno kila. Sad vam je jasno zašto imamo i kilu šećera. Sad prije nego što počnemo da mažemo, ne smemo zaboraviti dukat ili dinar ili euro. Da vidim šta ja imam u ponudi od sića, pošto ja siću nikad 1 euro. A ovo će biti devizna česnica. Znači tu ćemo dobro oprati, dezinfikovati, jer spare su pune bakterija, fuj, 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 nisu fuj, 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 ali su nehigijenski fuj. Parice su dobro dezinfikovane, nemojte zaboraviti, jer se meni desilo da zaboravim. I sad idemo s riđanjem. Kako ćemo riđati? Kako sad ja da napravim, ovdje da vidite vi, a da bude i meni zgodno. Organizacija. Na ovu koru odmah pospemo ovako. Ovaj naš fil. Prosto, po pasulju. I riđamo kore. Ja ću da metem po dve. I onda malo pouljimo. Baš kao gibanicu, baklavu ili šta već pravite. I tako, red fila, pa red kura. I sve dogodne potrošimo. I filove, i koru, i sve ovo. I umalo da zaboravim, negdje na pola, stavimo ovo. E sad gledajte na koja ćete parča ceći da vam budu dobra. Da možete da isječete da vam se ne vidi dinar. Ja sam skoro pri kraju, evo da ima neka valda ova tepsija. Od jedno 20 litri, taman bi mi bilo dobro, koliko ovo će mi sve izaći, ali nek je samo bogato, jel te, nek ima, da ne oskudimo. Ova posljednja, tu će vam biti uglavnom sitni orasi i šećer i nema veze, taj treba da vam se ne nađuđi jako. Jel ga, sad idemo dalje, nije još gotovo. I... konačno dolazi ovo od gore, opet ova naša kora od lisnatog testa i to nam je završetak. Samo da je lijepo namestim i ova zakrpa, jel? Tako. Sada ćemo lijepo to spojimo. Mene su malo popucale ove, zato što ih držim u zamrzivaču. Ja to kupim kad su na akciji par komada i turim u zamrzivač i baš mi lijepo onda imam uvod pri ruci friške kore. Samo ih trate na vrijeme izvadite, a neko ja ovu gornju da se lijepo otkravi, onda možete lijepo da je oblikujete. I tu nam je naša česnica. Ovo ovdje što se ovako nađuđilo, kao što vidite,
Nemojte ništa da brinete, zato što će to, kad se peče taj šećer, će se istopiti i to će spasti. Što ja kažem, to će se spuriti. Ništa ne stičemo, ništa ne radimo. I sad, što kažu meni, ja znam gde je novac. Ja sam ovu tepsiju sto puta okrenula. Gdje ja znam, tu negde, tu. Od prilike znam lokaciju, ali možda bude na četiri strane. 175 stepeni, pečemo. I dragice moje, dragići moji, posle sat vremena na 175 stepeni, vidite, u zavisnosti kako vaša arena funkcioniše, ovo je rezultat. Ja sam čekala da se prohladi i već je sutra dan, jer ne vredi da je vruću sečem, a sinoć sam bila baš umorna, ja sam svašta nešto spremala za Božić i sad ću iseći da poslužimo i da degustiramo. Sad ću je povaditi na jedan tanjir. Natreba velike komadije, to je stvarno jako izdašno. Sad možete vi da ukrasite od gore sa šećerom u prahu ili čime volite. Šta vam odgovara? Glavni dio je onaj novac. Ne vidim ga. A da vam kažem isto tako da se mnogo lakše seče kad je topla, ovako kad se ohladi, onda taj šećer zgusne. Isto tako da vam kažem da ja praktikujem, to nije po receptu, jer onda bi baš bila ko baklava, ja praktikujem da zalijem. Znači stavim manje šećera u koru, na početku stavim manje šećera i onda je zalijem kao baklavu kad zalivate, onda bude mnogo sočnija. Ali sad sa vas sam pravila ovaj recept, zato što je ovo originalni vojvođanski recept. Što bi kazali što god lijepo, jel te? Vidite vi to što... Kako to bogato izgleda. Moram da vam pokažem sad dok sičem, iako ne degustiramo. Što god... Ikebana! Što god lijepo. Sve merkam ne bi li našla onaj dinar. Izgleda mi nije suđeno. Tako. I sad ćemo naravno da je degustiramo. Ništa bez degustacije. Ja ću jedno malo pače. Pošto me... Šta god lijepo. Pošto nas danas sve čeka obilna trpeza, jel? Po mom ukusu, meni lepše kad malo zalijem. Mada je ovako, a moja mama je rekla, nemoj slučajno da bi je zalila kad snimaš. Nek bude onako kako treba, hrskava. Stari recept, još od moje babi iz Mušurina. Šta da vam kažem, ljudi? Uživajte, vojvođanska slatka česnica. Hristo se radi za one sve koje slave, pa se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite, ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.